Svetski dan zdrave hrane obeležava se svake godine 16. oktobra širom sveta. Aktivno učešće u obeležavanju pomenutog datuma uzeli su i predškolci kao i učenici i nastavnici osnovne škole dr. Boško Vrebalov iz Melenaca u saradnji sa Društvom pčelara Rusanda. Tim povodom obratila se Natalija Makivić, direktor škole. Ovo je izuzetno značajno jer smatramo da nam je zdravlje dece u svakom slučaju na prvom mestu i zdravom i pravilnom ishranom, ako ih naučimo od malena, smatramo da ćemo imati zdrava i buduća pokoljenja i to je ono što nam je definitivno najvažnije. Osim što obeležavamo ovaj dan, sve ovo povezali smo i sa prošlogodišnjim novoosnovanim timom za preduzetništvo, čime želimo da podstaknemo i razvoj preduzetništva u školi od najranijeg uzrasta pa sve do kraja osmog razreda. Prošle godine smo krenuli sa tim i evo, ovo nam je sad već druga godina, nadam se da će to u svakom slučaju zaživeti i svake sledeće. Škola će u narednom periodu oformiti zadrugu u saradnji sa Društvom pčelara Rusanda. Još uvek smo u fazi razvoja, odnosno osmišljavanja kompletnog plana i programa, jer zaista nije toliko jednostavno, treba mnogo ljudi da se uključi, ali imamo dobru volju i želju i nadam se da ćemo uspeti u tome. U nekom skorijem vremenskom periodu, za sada je to samo zadruga na nivou škole, uz dobru saradnju Društva pčelara, a pretpostavljam da će se to zaživeti i da ćemo već na godinu krenuti možda i nešto ozbiljnije. Za sada se samo bavimo proizvodnjom proizvoda od meda. Ono što ste mogli videti i unutra jeste da smo najviše posvetili pažnju upravo medenjacima. Ono što nas je posebno oduševilo to je uključivanje roditelja, čime smo dobili još jedan onako snažan vetar u leđa, jer svakom detetu u svakom slučaju je izuzetno važno da i roditelj učestvuje u tome. To je onaj prvenstveno vaspitni karakter i nešto što nam je neophodno da dete oseti da ne samo mi u školi nego i porodici imaju podršku i da ih pravilno i usmeravamo u čitavom programu koji smo osmislili. Učenici škole imali su priliku da nauče nešto više o pčelarstvu i zdravoj hrani, zahvaljujući Društvu pčelara Rusanda i predsjedniku Milanu Popovu koji je u holu škole održao prezentaciju. Trenutno se nalazimo ispred osnovne škole dr. Boško Vrebalo. Tu smo održali jednu malu prezentaciju. Malo sam decu uveo u svet pčelarstva. Nisam znao ni šta da im pričam. Mali su oni. Održali smo jednu prezentaciju o zdravoj hrani. Ovo je dan upotrebe zdrave hrane, pa smo eto, mi odlučili da se priključimo osnovnoj školi, da održimo jednu malu prezentaciju. Malo smo im pričali o medu, o polnom propolisu, mačičnom mleču i imali su deca prilike da probaju med. Pitajući decu ko koristi med, ujutru iznenadio sam se da veoma mali broj deca koristi med, što nije dobro. Mi eto apelujemo i na ovaj način i u zabavištu, u predškolskoj ustanovi i ovdje u osnovnoj školi. Ovo postaje već tradicionalno okupljanje, mada smo na ovaj dan prvi put u osnovnoj školi, ali smo prošle godine održali opet tako jednu malu prezentaciju o pčelama, o medu, polenu, propolisu. Ovo je vrlo lepa manifestacija i smatram da će se ovo održati, da će biti tradicionalna manifestacija u ovoj školi. Na koji način je obeležen Dan zdrave hrane u školi, rekli su nam i učenici koji su aktivno učestvovali u pripremanju proizvoda. Mi smo se danas svi okupili kako bi održali Dan zdrave hrane. Mi smo trenutno prodavali sladoled, kukuruzu, šećeru i tako te dosta zdrave namirnice. I jednostavno šta mi se sviđa ovde, jako je lepa organizacija i svečano otprilike sve i to je to. Dao sam podršku Danu zdrave hrane, pomogu u pripremanju namirnica, izradi panoa, pa jako organizacija dobra, društveni rad. Šta si sve pripremio? Pa pravili smo kolače, pogačice i svašta tako još. Nešto što bi bilo zdravo za ovaj dan. Za danas smo pripremili zdravu hranu, razne
namirnice, palačinke, čak i tu je bio i sladoled, voće, bio je tu i pekmez. Jeste li to sve sami spremali ili ste imali podršku roditelja? Imali smo i podršku roditelja, čak je i u društvu smo pravili sa drugarima. Više su roditelji tu pomagali, ali i mi smo tu i nastavnici su tu bili pomagali, bili uz nas. Na ovakav način osnovna škola dr. Boško Vrebalov želela je da informiše đake i roditelje o važnosti zdrave ishrane i pravilnih prehrambenih navika.